I pozdrav svima ljudi, Luka ovdje i danas ćemo snimati Minecraft preživljavanje na telefonu. Pa hajmo da krenemo. Sada ćemo da napravimo napravit ćemo svet i napisat ćemo preživljavanje. Samo preživljavanje. I sad ću da okrenem glavu pa da napišem neki speed ovdje. 285.252, pa da. I ajmo da napravimo taj svet, pa da krenemo preživljavanje. Ajde, si ga učite čovječ, evo ga. I da, što sam htio da kažem, imam teksturu i pokazat ću vam tutorial kako da skinete tu teksturu i to da ubacite u Minecraft. I pokazat ću vam kako skinete Minecraft na telefonu, viš ništa se vi ne brinite. I evo nas, sad smo se stvorili u močvari i sada cepamo drva. Kupit ćemo 15 komada drveta i napravit ćemo štek dasaka. Sa 15 komada možete napraviti štek dasaka i eto, to vam kažem. Evo koliko ima, 8 komada, pa ajde do 15 pa da pretvorimo, to je da preradimo drvo u daske, pa onda zatim u štapiće, pa napravimo radnu tablu i to je to. Još samo 2 nacepam. I evo nas ljudi, mi smo nacepali i sada ćemo to sve da pretvorimo u daske. I evo, pretvorili smo, sad ćemo zatim u štapiće. Pa onda crafting. I eno je gljiva, to je pečurka. Joj, akasija predeo. Wow, to je savana predeo. Ima pustinje. Kažu u pustinje da može malo lakše da se nađe selo ili hram. A mi ćemo krenuti u sljedećoj epizodi da tražimo. Ne bi sad teo da tražim, to je tek prva epizoda. U sljedećoj ćemo krenuti. Sad ćemo postaviti ovdje crafting. Napravimo lepo kramp. Pa krenemo da kopamo. Je, moj drug se popeo na terasu kod mog jednog drugog druga. I kako se zove, popeo se na terasu, pošto ja ne snimam sada kod kuće nego kod jednog mog druga. Taj drug se zove David, a ima još jedan drug, a taj drug se zove Stefan. I Stefan se popeo na terasu i eto. I na onom prvom vlogu, kako se zove, imam 8 ili 9 prikaza i 3 lajka, mislim. I 2 prijavljena korisnika, stvarno vam hvala. Znači, veoma vam se zahvaljujem i ja se nadam da ćemo do jednog dana stići do 100.000 subscribera, ali za to treba strpljenje, želja i ambicija da bi se stiglo do tolike brojke, ali trudim se. Nikada ne treba odustajati. Ko mi se sada priključio igru? Jedan moj drug. Stefan. Sad moram ljudi moji da izađem kratko. Stvarno mi je žao, ali stvarno pretjeruje čovjek. Stefane, ajde izađi, šta se gubiš bre? Šta veli, ugasim telefon. Ne gubi se! Pusti me da snimam jer... Sad ćemo da isključimo multiplayer game pa će prc da ulazi u moj svet. Ček, what the fuck? Ne gubi sad, idi tamo bre! Izvinite ljudi što se stvarno derem, ali... Treba da nastavi, ne pričaš u klipu.
A se gubiš bre, Seronja jedan. Izvinite ljudi, stvarno, ali preteruje bre. Znači mi tako da mu drknem takvu šamarčinu. Znaš, stvarno me nervira. I evo ga metal. Evo ga stavim krampu, pa da napravimo pećnicu. I 2 krampa, kamena i jednu lopatu. Mač nam ne treba, pošto smo već našli metal. Napravit ćemo metalni mač. I vidimo koliko smo metala skupili. Skupili smo 6. Ok, sada ćemo da ispečemo to. Da vi ne čekate da ne bude smor. Pauzirat ću video. I evo nas ljudi, ispekao sam metal, sada sam napravio metalni mač i metalni kramp. Sada ćemo sve da rasporedimo stvari. Evo, kramp ovako, ovako, ovako i to je to. Ali nismo nažalost našli još ugalj, ali ne odustajemo, tražimo i dalje. Sad ne znam, ja vidim dobro, ali vi, da li vidite, pojma nemam, sad vidim da li mi je uključen brightness na najjače. Jeste na najjače. Stvarno mi je žao ako ne vidite, ali nisam našao još ugalj. Stvarno mi je žao, ali ne da mi se sada da cepam opet drva pa da pravim, kad zove, ono, veštački ugalj, onaj drugi. Evo ga ugalj, našli smo ga. Koliko već snimamo? 7 minuta, to mi je, to mi je najduži klip na mom kanalu. I ja mislim da smo na prošlom kanalu, to jest ne u kanalu, bože me mene. U prošlom videu sam imao 9 prikaza, 2 subscribera i 3 lajka, koliko ja znam. Ljudi, hvala vam stvarno na tolikim pregledima. To je za mene puno, a za one koji duže snimaju to im je ništa. Ali ja sam tek počeo da snimam i ja se nadam da će se moj kanal razvijati i da ćemo se lepo družiti i zabavljati. Sada kopamo. Već snimamo 8 minuta, a već pada mrak kod mene, to jest kod mog druga. Sutra, ljudi, ne zaboravite. Sutra ću i snimiti drugu epizodu preživljavanja. Čuti bre! Sutra je druga epizoda preživljavanja. Ovo stvarno mi... Dobro! Pa reci obaveštenje, sutra snimaš vlog na Vašaru. Ne znam, vidjet ću da li ću snimati vlog. Možda i neću, ali ipak ću završiti sada prvu epizodu preživljavanja. Ljudi, nadam se da vam se svidjelo preživljavanje. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!